Jo, Ilija, gde si? Ne čujem ti, Ilija. Ne čujem te, ne čujem. Prr. Ma sad ćeš ti noge slomiti. Evo sad išao. Ćeš da primiš gol Vinicius 3-0! I dobro, možete da palimo cigaru jednu. Evo, primio sam gol. Primio sam gol. Ajde, ajde, ajde. Dođe vamo, dođe kata.